Pevačica Emina Jahović doputovala je u Srbiju, a mi smo to iskoristili da porazgovaramo sa srpskom Penelopom Cruz, a na samom početku smo pohvalili njen izgled koji je dovela do savršenstva. Pa to je uglavnom sport. Ja dosta i, mislim, mi smo u kontaktu što se mene tiče samo Instagramom, mislim inače sa mojim fanovima koji su ovdje, ljudima, mojim prijateljima koji me vole. I možete da vidite da tu stvarno ima puno truda u teretani i naravno ishrane koja mora da se prati uz sve to. Emina već dugi niz godina živi u Turskoj i mnogi je smatraju našim najboljim ambasadorom u toj zemlji. A lepu pevačicu upitali smo da li joj prijaju takvi komplimenti. Kako da ne, moje deca mnogo vole Srbiju i mnogo mi je drago ako me tako doživljava, da je stvarno prezadovoljna sam. Emina, ti važiš za srpsku Penelope Cruz. Jer jesi stvarno prelepe, stvarno ima velike sličnosti među vama, ali sada nekako DDJ, Dijana Janković, pretija ti preotme tu titulu i nju su nazvali Penelopinom dvojnicom. Koja po tebi više liči na Penelopu i koja je tvoja mišlja o Dijani Janković? O kome ste... Pa znaš Dijanu Janković, sigurno, pevačica naša, DDJ. Dijana Janković, da, znam. Lepo rekao Dijana Janković. Dijana Janković, je li tako? Da, znam. Koja je tvoja mišlja o Dijani? Ima neko umetičko ime, pa... Pa ja davno nisam pravo da vam kažem nju videla, obzirom da živim u inostranstvu i sve to možete da mi oprostite, pošto mnogo često ne pratim šta se dešava u našim medijima, ali jedna lepa, mlada devojka, uspešna, mislim, ne znam, mislim, stvarno ovde ne znam da u Srbiji nešto radila, ali možda negde, valjda u inostranstvu nešto radi, tako da... šta bih rekla, lepa, mlada, uspešna devojka. Da li ti nekad doživljaš pevačice druge kao konkurenciju ili ne? Ne, ja stvarno ne doživljam. Kod nas, na našoj sceni ima jako, jako mnogo talentovanih i prelepih pevačica i sve su onako nekako na svoj poseban način. Ja sam neko ko se ovim poslom bavi iz ljubavi i ja pišem i komponujem svoje pesme i nikada nisam htela da preotmem nikom mesto pod suncem. Uvijek sam znala da uvijek postoji za svakog od nas i svakog od vas mesto pod suncem ako on to želi da nađe. Tako da ljubomori stvarno nemam nikad mesta, samo može da vas iritira i da vam pravi zabunu da budete ono što zapravo jeste. Lepa pevačica nam je priznala da joj je dosadilo konstantno spajanje sa raznim muškarcima, naročito kada je reč o Turskoj. Pa ja svaki mesec imam u Turskoj novog partnera, ja više ne znam niko je. Znači, tako da ne smeta. Kako i sama priznaje, njenu pažnju su u jednom periodu okupirala neka druga interesovanja. Poput kozmetike, pa je muziku koja joj je najveća ljubav pomalo zapostavila. Ja se sada onako baš velikim nekim koracima vraćam muzici. Bila je to puno i kozmetika. Posvetila se svojoj kozmetici. Tu sam negde zauzela neko posebno mesto i mislim da sam dosta radila na tome. Onda sam se zapostavila kao muzičar, kao kompozitor, pre svega tekstopisac. I poželjala sam da se vratim svojoj muzici i svojim fanovima. Imam jako mnogo pesama, novih pesama divnih koje sam napisala. Ove dve koje su bile ranoje i Slagaću vas sve je samo bila neka malo uvertira što se tiče ovih novih stvari koje će se dešavati. Na pitanje da li je očekivala da duet sa kolegom Acom Pejovićem prođe malo bolje, rekla je. Pa znate šta, danas šta prolazi dobro je apsolutno diskutabilno. I moje pesme nikada nisu bile pesme koje su onako eksplodirale posle 15, posle 2 dana, posle 3 dana. Kao što nikad to nije bio ni Med. Ja se sećam da kad je Med sa Dinom Erenom izašao, mislim da mnogo malo ljudi znalo o toj pesmi, a danas se ta pesma sluša. Tako da postoje neke stvari koje su evergreenovi, koji ostaju, a postoje neke stvari koje nestaju posle mesec, 2, 3 itd. Ja ne želim da se bavim takvom muzikom. A šta se dešava? Nažalost, moramo te pitamo za tu čuvenu alimentaciju, razvod i sve. Pa ništa, i dalje smo... Nije platio. Pa, nije platio. Da mu uputimo apel, plati alimentaciju. Ne, nije to plaćanje, to su principi su u pitanju stvarno. I dalje smo na sudu, ali to mene ne sprečava apsolutno da svoju decu, jel tako, da se oni druže i da se viđaju sa svojim ocem, tako da to nikakav problem. Pitali smo je i da li uspeva da provede kvalitetno vreme sa svojom decom. Pa moja deca, mislim, ja mam pogotovo je sad u pubertetu i sada mu treba puno pažnje i kontrole. Jer deca druže se, počeo je da izlazi i tako dalje.
bavi se sad i postao DJ, a stalno nešto drugo, svaki godine nešto je novo. Tako da mnogo sam im posvećena. Pre svega mi je bitno da budem dobra majka. Kontrolišeš decu kada su u pitanju društvene mreže i aplikacije? Kako? Jel ih kontrolišeš kada su u pitanju društvene mreže? Pa znate šta, ja bih stvarno volila da ja to mogu. I tu sada kontrolišem decu, ja to ne mogu. Jaman ima 15 godina, ja ne mogu da mu slomim telefone, ne mogu da uzmem, on ima svoju privatnost. Ja ne mogu da uđem i da hakujem njegovu šifru i da gledam, jer on sad ima i te neke devojčice koje ja to ne želim da čitam, ne želim, mislim, to su njegove privatne stvari. Jedino što mogu je da pričam sa njim. Ja jako mnogo pričam sa svojom decom, ali to je svaki Boži dan. Pogotovo zbog ovo što se desilo u Srbiji, stvarno, to me je duboko potreslo, koji zemljotres u Turskoj koji se desio, onomad, tako da, ne znam šta vam kažem, emocionalno sam bila baš onako u downu. Ja mislim da perfektna majka i perfektan otac ne postoje, kao ni perfektan čovek, onda bi mi bili sveci, ne bi bili ljudi. Mislim, stvari u tome da naše greške ne treba da budu velike i da dajemo sve od sebe, u pravom smislu te reči, i ako treba da potražimo pomoć, da se toga ne stidimo, da se ponašamo kao normalni, obrazovani ljudi i sve ono što znamo, da se ne stidimo toga, i to je to.